Gospodine Kuzmanoviću, ova fudbalska farsa se nastavila danas. Dogodilo se još neke stvari koje su nas uznemirile, ali to smo mi. To je fudbal, to je ova zemlja i tu mi ne možemo nešto mnogo da promenimo. 0-0 u igri u kojoj gosti nisu šutnuli ni jednom na gol i u kojoj je pored golmana Mitrovića Dejan Stavić sudija bio njihov najbolji igrač. Pa da, apsolutno slažem u jednoj ovaj pravoj prvenstvenoj takmičarskoj utakmici. Mislim da je ovaj i pirotska javnost mogla da oseti u kakvoj atmosferi smo mi igrali celo prvenstvo. Kad zamislite ovaj, znači, kako je bilo danas, kako je onda negde kad odemo ovaj, van Pirota. U ovoj utakmici su falili samo golovi, mislim da smo pokazali da smo, iako brojčano vrlo, da kažemo, brojčano vrlo slabi, pokazali da i kao takvi smo bolji od ovog tima Moravca. S druge strane bih rekao da danas je utakmicu završilo, mislim, 4 ili 5 omladinac za Radnički. To govori mnogo o tome u kakvim uslovima sam ja imao priliku da radim i kako smo sastavljali ekipu. Govori o tome da u Pirotu uvek ima talenata, samo ih treba ispratiti do kraja. Dobro, nema više reči, s obzirom da navijači skandiraju, zašto i meni, zašto svima ovde Radničkom, a zašto niko danas nije skandirao svima onima koji su pokrali fudbal u Srpskoj ligi Istok, ne znam, ali ponovo onaj utisak s početka. Takvi smo kakvi smo i nećemo se promeniti. Pa dobro, ja ovaj, mislim da je, folklor već poznat. Ovaj, kažem da danas ovaj, da kažem da sudija je pokazao ovaj, kako može i u Pirotu da, sudi, da uvek pogura ekipu Moravca kad je potrebno i imali su i danas pomoć ovaj, ovih koji dele pravdu, to jest nepravdu. Ali na kraju krajeva i mi moramo da analiziramo sebe šta smo ovaj, to dobro radili i šta smo ovaj, slabije radili, tako da svako neka snosi odgovornost za svoj rad.